Spasić, ali imao sam tu čast i zadovoljstvo da učestvujem na izvestan način u kreiranju ovog broja, broja 20, ako se sećate, koji je izašao 2009. godine. I to je, zaista, kao što je Vlasta rekao, bilo je tematski na izvestan način posvećeno njemu, tako da je Zoran Živković-Hristić obradio ovako jedan impozantan tekst Život i stvaralaštvo Krunoslava Spasića, ali što je možda ovako još zanimljivije, Milorad Grbović, koji nažalost nije ovde sa nama, on je živi na odmoru. Da, trenutno mislim. On je napravio jedan od razgovora tako što je snimio, to je bilo iz dva puta, prvi put u septembru 2003. godine ovde u Negotinu i drugi put u Kruninom stanu u Beogradu u maju 2006. Znači tačno, ako se ne varam, manje od 2 meseca pre njegove smrti, pre nego što će on preminuti. I evo, Vlasta je rekao da naš narod, naša kultura ne prepozna stvar oca, pa je on trebao prvo da dobije tu nagradu francusku Legije časti, koju je možda isto u jednom trenutku hteo i da odbije zbog onoga kako se Francuska postavila, govorimo o političkim, koje je dosta ovde. On je htio da vrati. Da. A onda Negotin daje tu septembarsku nagradu koja, ako se ja ne varam, ona više ne postoji. Sad je majska, da. Mi uništavamo jednu tradiciju ili se vrtimo u krug tako što vraćamo nešto, a nešto ukidamo. Ali dobro. Zaista on, što se kaže, jedno kapitalno delo isto nije prepoznato, nego je morao neki Kristal Zajčar da objavi i tako dalje. I on toliko toga je pisao i toliko toga se borio, naročito što se tiče sa Francuzima. Tako što je govorio šta rade, pošto se to dešava 90-ih kada traje rat u Bosni. On u tim krugovima akademskim u Parizu čuje kako su Arapi, odnosno muslimani iz Bosne, Bernarda Levija, kupili jednog intelektualca par excellence i koji se bori za tu stranu, odnosno muslimansku u Bosni. Tako da, evo, dr. Kruna zaista je dao mnogo toga srpskoj kulturi, a i Negotinu, naravno, osjeća se Negotincom, iako nije rođen i čak je ovdje i sahranjen, ne znam kako se održava. Mislim je bio profesor... Naravno, to sve, da. Da, tako je on u stvari i došao, da, iz Pljevalja i tako dalje. U tom razgovoru čak on kaže da ga je majka zamolila da prenese kosti iz Sarajeva, gde je sahranjen njegov brat, za koga on priča da je bio još bolji od njega, pravo živa vatra, ali se iskačući kroz prozorom jednom tako razbolo i dobio zapaljenje pluća koje se tada teško lečilo i preminuo. Kao da je osetila majka da je na samrti zamolila da prinese kosti koje on isto ovdje tako prenio. Vidim da si vrlo poznat isto. I ne znam kako se to održava, da li opština to uopšte ima nekog pijateta. I znamo da su skoro Belgijanci su onim doštorima. Jedva to obnovili što su Belgijanci, što su dali život. I ovo što je rekao Vlasta, mislim, ja neću sada neke istorijske činjenice, ali vi to znate bolje o meni, njegov život i tako dalje, ali ovde treba da govorimo gde je Kruna danas. Što je rekao Vlasta u ovom intervju za televiziji, nijedna ulica nema njegovo ime u Negotinu. Mi smo dali predlog. Evo, skoro kad sam bio u Zaječaru nisam znao da tamo gde je muzej, na primer, nosi ime profesora Srejovića. To je relativno skoro da mi imamo, evo sad, novo naselje, Gradišta, koje gotovo da nema nijedno ime. I naravno, nije ni zaslužio da bude tako nešto za Bač, nego neka značajnija, ali opet,
opština nije mogla da finansira jedan spomenik, već neku bistu, a on mislim da je više naravno od toga zaslužio. Ne samo svojim, nego i delom i uopšte i ponašanjem i zaslugama za negutinsku kulturu, da. I evo, ja bi za sad toliko, mislim stvarno, ja ne znam kako tako, evo i ovde što on kaže u jednom tom tekstu gde, pa mi smo, evo pročitat ću, Francuzi su objavili prikaz tog rada što se tiče Prvog svetskog rata, šta su radili Austro-Ugari, naročito po Šapcu, Maču i tako dalje. I kaže, Francuzi su objavili prikaz tog rada na nekoliko strana i preveli tu knjigu na francuski, a mi ne samo da je nismo preveli, nego je nema ni u jednoj beogradskoj biblioteci, pa mi smo narod samoubica. Kako gološa ima tamo među našim ljudima, kakvim se sve ambasada služilo, to je bruka i sramota i kakve smo same konzule imali. Ovako možete da zapišete, kada sam tražio potvrdu da spremam doktorsku tezu o Petru Petroviću Njegošu, a ja sam od konzula našeg dobio napismeno da spremam tezu o Petru Preradoviću Njegošu. A znate kakvi su naši ljudi? U Parizu ima ljudi koji znaju da je jedna francuskinja pričala da je bila u službi UNPROFOR-a na Kosovu i da lično zna da je Tači ubio 22 osobe. Pa rekao, klipa nijedni, što je ne zovete da snimite, to je gotovo. I onda se zna, Arapi nas zavitlavaju, kaže, mi smo, kaže, kupili Bernara Levija. On došao u Beogradu da nam drži lekcije, a šta sam mu ja rekao na sastanku u Hajatu, ako njega sve ovi mondijalisti najgori. Francuzi su me toliko razočarali. Ja sam rekao francuskom ambasadoru u Beogradu na jednom prijemu, on je divan čovjek bio. On ostavio ambasador i dođe kod mene da mu ja pričam o kralju Petru, obožavao kralja Petra I. Ja mu rekao, vaša ekscelencijo, vi sada vodite ovakvu politiku. Ne vodim ja, kaže on, to je diktat iz Pariza. Da li znate da je vaš kolega konzul u Skadru rekao, ovde sam 6 godina i mogu da vam tvrdim da je svaki Albanac spreman da jednog dana služi 3 gospodara i svu trojicu dugu. I evo on to priča 2003. i 2006. To je duži tekst koji je Grbović snimio diktafonom i koji, evo, i mi se jednom takvom, znači, čoveku, intelektualcu, par excellence, koji ih Negotin može da se podiči, da su stvarno, što se kaže, ostavili svoje kosti, ništa, zaboravili smo. Mi jesmo krivi. Ja možda malo manje od vas, ali sam mlađi, ali smo svi podjednako krivi.